Ćao prijatelji, dobrodošli u nove epizodi. Puno vas ste mi slali skinove da vam aktiviram wallet. Također puno vas ste mi slali i pare, prijatelji, da vam aktiviram wallet ili da vam kupim neku igricu. Nažalost, puno ljudi pišu u komentarima zašto to radiš, ima da te zajebe čovjek. Nikad u životu nikog nisam zajebao i zato pravim sad ovaj klip gdje ću s vama da aktiviram dečku wallet. Evo da idem, to je, znači nije moja lozinka, sad ću ubacim username od dečka. Ja samo što će vi sad da vidite lozinku, jer mi je on poslao i lozinku. Ok, morat ću to da brišem, ime i lozinku. Lozinku sam već ubacio, ali sad ako idem na ime, da, vidi se lozinka. Ok, verovatno ću to nekako da senziram da vi ne vidite ime i lozinka, odnosno ime može li lozinka, ne. Tako da, Anex52 mi je slao, odnosno čekajte da vam pokažem šta sam dobio. Znači ovako, idemo na moj login. Ovako, znači dobio sam AVP Battle Scout za 15 evra ovaj wallet. Znači evo ga, sad mi je malo pre slao dečko i posle ću ga prodam i ono, tako imam opet pare. Idemo časko na logout da se logujem sa podatke od ovog dečka. Idemo login, kao što sam rekao, ovo moram da senziram, lozinku i ime ne moram, ali lozinku ću da senziram, tako da znate. Ovako, idemo Anex52, idemo sign in. Sad ću mi pišem poruku da ćemo stići neki kod na e-mailu. Šalji kod sa e-maila. Ok, tamo se zove Anex52, ovdje se zove Cap08. Odnosno Steam username je Anex52. Ok, sad samo čekamo da mi šalje taj kod što je dobio na e-mailu, tako da hoću da dokažem svojim klipom da, ono brate, da je sve regularno, da je sve ispravno. Ne znam zašto toliko puno ljudi su pisali, nisu toliko puno ljudi pisali, ali me nervira to jer znam brate da nikad nisam zajebao nikoga i zato hoću da vam pokažem sada live kako aktiviram nekome wallet za 15 evra. Tako da idemo sad na njegov account, account detalji i ovdje vidite sad piše Serbija ili Srbija. Mi moramo da stavimo to na Austriju, odnosno ja moram da stavim na Austriju, na Srbiju, na regiju Srbija nema PaySafe. Jer ja to dopunim sa PaySafe-om. Sad ćemo staviti jednom 10, jednom 15 evra. Ovako, idemo na PaySafe, ubacit ću taj kod. Ovako, tamo aktiviram. Ubacit ću prvo 10 evra i onda 5 evra. Naravno, internet opet zajebava. Tako da, teo sam da snimam ovaj klip da vidite svi da je to sve regularno, da nije neka prevarancija, da nije neka zebancija. Ja mislim da sam već sa 70 ljudima hladno aktivirao wallet. Tako da, ono, 8248170101. Ovo je prvi kod. Ovako, bacit ćemo i ostali. U stvari ne, ne, to je za 10 evra, ok. Ovo je prvo za 10 evra, idemo ovako da platim. Znači sad sam aktivirao wallet za 10 evra i sad ću još za 5 evra da mu ubacim wallet. Znači vidite, eto, 10 evra sam sad uplatio. Sad idemo nazad na shop. I eto, 10 evra su sada na njegov wallet i sad ću još da ubacim 5 evra. Znači ovako. Dogovorili smo se 15 evra, pošto za 20 evra nema wallet, znači častio me dečko 3-4 evra, znači veoma cool stvar. Ovako. Ali dobro, brate, koliko ljudima sam aktivirao, nikad ništa nisam tražio, ono, pon, što da ne.
Ovako, znači još 5 evra ću da ubacim, samo li sam odabrao 5 evra. Ovako, još 5 evra, idemo na pay safe, idemo ok, idemo dalje. Tako da i puno ljudi su mi slali pare, brate, na kućnu adresu, po 5 evra, po 10 evra, neko mi je slao 40 evra, brate, Damjan, a mnogo mi je žao, kupio sam u igru, ona radi kod mene GTA 5, ali kod njega u Srbiji ne radi, trebaju da fiksuju nešto, i sad eto već mjesec dana ima igru, ali ne može da je igra, dosta glupo, pa mi je dao svoj akaunt, kod mene sve radi, znači kod mene, ono, downloaduje igru, ali ne kod njega, pa puno ljudi imaju taj problem sa čitom forumima, kao ono, i dalje traže neko rešenje, ali ga nisu našli. Tako da mi je jedino to mnogo žao što ne može, on da aktivira igru. U stvari on je aktivirao igru i igra mu je u biblioteci, ali ne može da je... za nisi rekao 15 evra. Aj malo da ga trolujemo. Dosta. Ti je 10. Sad ću ništa što kaže. Okej. Zato što sam morao prvo 10 pa onda 5 da mu stavim. Okej, znači aktivirao sam wallet za 15 evra. Nadam se da nisam zaboravio da... ovaj lozinku da vam sakrijem, pošto ne bi bilo fair prema dečku. Evo, 15 eur, hvala ti puno Lenguša. Ok, nema na čemu, samo stavi opet regiju na Srbiju, mada ne moraš. Ok, cool, znači, ono, prijatelji, znači, puno ljudima, sigurno oko 70-80 ljudima sam vam već aktivirao wallet, uvijek su mi dali neke skinove ili, eto, slali pare na kućnu adresu, ako vi to želite, možete da radite, ono, možete da me kontaktirate ili na Facebook ili na YouTube, ali preću da vidim na YouTubeu nego na Facebooku, odnosno, čitam jedno i drugo, tako da ako želite da... da aktivirate wallet, možete ono preko mene, tako da ono. Ok, cool, ja ću opet da se outlogujem sa njegovog akaunta i da se logujem na moj akaunt. Pa ono, vi posle ako hoćete možete da menjate lozinku i to, mislim, ja ne bi nikad ušao na vaš akaunt, ono, da uzem nešto, bože, sačuvaj. Posle ono, možete da menjate lozinku i to je to. Ok, znači, aktivirao sam mu 15 evra wallet, to je bilo dokaz da, ono, brate, Languš ne krade, da Languš, ono, radi što kaže i tako. Nadam se da će ono, još neko da se javi za wallet, jer baš mi je ono drago, brate, puno ljudi ono su se radovali što sam im aktivirao wallet. Neki ljudi su menjali 3 puta account pa su mi slali 3 puta po 5 euro, brate, jer su bili banovani zbog nekih cheatova i tako to. Ok, kako god, prijatelji, da vidimo nešto, da li je tu AWP. Dota, to mi ne treba. Ovako, 234 itema, jujujujuju, samo kutija. Ok, AWP je tu, njega ću da prodam i onda imam opet te pare što sam dao. Ok, prijatelji, ja bih rekao to je to, nadam se da vam se klip svidao. Pišite nešto lijepo u komentarima, ostavite neki like, šerite ovaj klip sa prijateljima na Facebooku, da znaju oni kako, ponovno, na koji način mogu da aktiviraju ovaj wallet. I tako, vidimo se u nekoj drugoj... epizodi u nekom drugom klipu, do tada ostanite na našem kanalu, vidimo se i čao!